Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Retvitera. Ova epizoda je malo drugačija jer sam ja napokon dobila svoje mesto sama ovde. Ana će nam se vratiti naravno. A danas mi imamo tu jednu gošću koju sam sigurno svi znate na Twitteru i neki je se sigurno plašite ukoliko se plašite crne magije. A ako volite horoskop, mislim da je ona vaš prvi izbor i sa nama je danas. Možeš da se predstaviš. Tara Babe. Hvala ti za divnu najavu. Ako se ne plašite, trebalo bi. Dobro si rekla. Danas ćemo mi čitati neke tweetove na kontu horoskopa. Ti ćeš nam davati svoje stručno mišljenje, jel te? Potrudi se da budeš blaga, kao što nisi uvek. Ali sada možemo da pređemo na tweetove. Ovako, odlična stvar kad si jarac u horoskopu, pa ti je baš teško da plačeš, a trebaju ti suze hitno. Pa šta reći, istina. Istina, samo istina. Ja imam, dobro, neću dodajem. A ne, nemoj dodaje. Neko će da mi napaje nešto. Da. Ja po ceo dan dobijam ideje kako raditi crnu magiju sa natalnim. Ali tačno je, jarčevi nemaju dušu. Dobro, jarac u meni se trese, jel da? I u meni isto. Kako mi je simpatija sujetna, mora da je vodolija. Ja sam vodolija. Ili jesi sujetna? Tačno, sve je tačno. Jeste, a? Da. Ja se ne razumem i onda samo mi ti svoja mišljenja... Pa ne znam, ne važi za vodolije da su sujetne. To nije baš stereotipno. Ja mislim da su više hladni kao. Hladne, odsečene od stvarnosti, neorganizovane, haotične, šizofrene možda, ali sujetne baš i ne. Da. I ja mislim to je isto. Imam jednu vodoliju u meni koja se trese na ovu neistinu. Izvini, jel si ti riba u horoskopu pošto si manipulatorsko govno? Ne mogu, ne vidim. Manipulatorsko govno. Ovo je stvarno istina. Znači, prvo je bilo istina, okej. Drugo nije bilo istina. Ovo, molim vas, ovo stavite na billboard. Već ja rekla da ne podnosi ribe i da ste zlo, tako da, šta da vam kažem? Pa šta reći? Stojiš iza svojih reči. Stojim iza svojih reči. Muške ribe ne podnosim, ženske podnosim, neke čak i volim, ali istina je da su manipulatori, da su dvolični, da su potpuno podvojene ličnosti. Ja ih negotivim nekako, baš su mi... Provadili smo ih. Da, imam jednu samo osobu ribu u okruženju i kao sklonim, mislim, možemo dalje. Niko ovan, ja ne vičem, ja pričam glasno i razgovetno. Da, istina, da. Ja nikad ne vičem, samo kada se uzbudim previše. Ja moram glasnije, ali nije namera moja da ja sad kao urlam nešto. Ja sam fina, nešto. Ja neću ništa da kažem ovdje protiv ovnog. Ništa, nemam ništa. Neistina, laž, kleveta. Da. Vidimo se na sudu. Naravno, isto o ovnovima ja. Ako ćemo tako, ja sam ovan u horoskopu, sad ću da zakoljem svakoga ko me iznervira, jer sam ja, molim vas, impulsivna ili ako nešto ne mogu da imam, a želim, idem da se brecam kao retard i da glumim epilepsiju jer moram da dobijem sve sada i odmah. Tako da, tako mi kaže horoskop. Istina. Ja mislim da je ovo istina. Da, ja, duže, možda to nekad i malo radim. Pa da, istina. Ali sam ranije više. Što se faliraš? Na televiziji sam. Pa mora. Okej. Kao, i dalje mislite sve najlepše o meni, molim vas. Da, inače će dobiti epilepsiju. Da, možemo dalje. Još jedna osoba sa Twittera koja kaže da voli da jede i mora baš da trenira da se ne ugoji i saznam da je u horoskopu bik. Evo sam čula da oni mnogo vole da jedu. Da, ovo je sve tačno. Dobro si tweetove izabrala. Jedino mi je onaj za vodoli uopšte nije bio tačan. Bikovi... Morala sam neku neistinu. Iako se ne razumem, kao delovalo mi je ispravno. Raskrinkat ćemo ih. Mislim da je tačno. Bikovi stereotipno vole da žderu, vole da budu lenji, vole da uživaju, hedonistički nastrojeni, materijalno nastrojeni. Ja uvek kažem za ovnove da su oni fuš... Za ovnove, izvinjavam se, molim vas svim ovnovima. Za bikove da su fuš ovnovi. Ne. Da. Ne mogu samo da budu jako tvrdoglavi jer su fiksni znak i onda su jako stabilni u svojim mišljenjima, koliko god ta mišljenja bila diskutabilna. Ali oni su više... da uživaju u svim materijalnim čarima ovog sveta. Aha, dobro. Znači, evidentna razlika. Da. Dobro, ipak niste fušovno, vi je rekla struka. Izvini, jel si ti blizanac u horoskopu jer si đubre? True. Apsolutna istina. Apsolutna istina. Daj mi promenjiv znak i
baš će mi biti teško da kažem nešto dobro. Ja zapravo imam u kući jednog blizanca, jako je teško. I kad me vređa, ja njemu vratim. On fazon bude tužan 3 dana i kao povredila si mi osjećanje. Laže bre! Pa možda laže, brate moj. Da li lažeš? Naravno da laže. A ti padaš na blizanačke laže 2 dinara. Ne padam. Još ga više izvređam. E, tako treba. Ajmo dalje. On će meni da glumi fuck boja, a rak u horoskopu. Pozdrav za mog urednika. Pazi, rakovi jako dobro glume. Sve. Sa svakom ulogu. I emocije, i žrtve. Uvek su neki žrtveni jaganjci. Da. Ali oni umeju da ti pokažu neku stranu malo onako psihotičnu. Ti rakovi imaju. Imaju i oni malo zla. Da se ne lažemo, imaju i oni malo zla. Da, ja mislim da oni čak imaju mnogo više zla nego svi drugi, nego ga kao čuvaju. Zato što imaju tu reputaciju 4. kuće, doma, porodice, majke, mesec im je vladar, to je majka. Onda su kao svi nježni, intuitivni, dobri, čedni, znaš, onako negujući, lojalni. A zapravo, ono, karakondžula. Da. Molim vas. Dobro što sam pozdravila urednika i sad rekla da je karakondžula, ali oprosti mi, molim te. Ajmo da. Svaki lav u horoskopu, najbolji sam momak, neko moje skromno mišljenje. Ja mislim da je ovo istina. Da. Nisu vodolije sujetne, lavovi su sujetni. Da. Jesu. Lavovi nisu stipse, ali su jako ponosni, jako sujetni. Opsednuti svojim imidžom i svojom personom. Ali nisu zlonamerni. Vrlo su opušteni, razigrani. Ajmo dalje. Evo je Ana, naša devica. Nemojte me pitati šta si u horoskopu, ako ćete mi napraviti svaki put gadljivu facu kad kažem da sam devica, jer ću vam sjebati život svakako. Ja se nje malo plašim. Nekada. Ja ranije sam najmanje volila device. Sada ih cenim. Poštujem. Došlo je to vrijeme. Molim vas, ostavite nas u životu. Hvala. Posebno duple device. Nećemo više komentarišemo da se ne zamerimo devicama. Možemo dalje. Pas grize nokat čim mu je milimetar duži od ostalih, pa je mama zaključila da je sigurno devica u horoskopu. Tačno. Apsolutno tačno. Razmislim što je moja životinja u horoskopu, ali mislim da je blizanac. Kad je rođen? Pa ne znam, ali smo odlučili da je rođen kad je moj brat. Ne pita ime ništa, tako da je blizanac. Previše blizanac u jednom domu. Mačak blizanac. Užas. Možemo dalje. Automatski po energiji i harizmi mogu da provalim da li je osoba vaga u horoskopu, sve jasno kao dan. Vage su predivne. Da, ja volim vage. Vage su toliko lepe i harizmatične, obožavam ih. Pozdrav za Natašu Bekvalac, manifestujem je. Možda mi je uspe, ko zna, ali obožavam vage. Nikad neću zaboraviti kad me je lik pitao šta sam u horoskopu, ja rekla Škorpija i on kao aj ćao i blokirao me. Pa, ja iskreno nekako gotivim škorpije. Meni uopće nisu toliko zlo. Mislim, jesu. Škorpije obožavaju tu reputaciju seks bogova, kinky, opasni, misteriozni. Niste ni misteriozni, ni seksualni, ni opasni. Ali su zabavni. Da. I volim ih, zaista. Da, oni koliko se tako trude da isprate tu svoju reputaciju, toliko kao svi mi sedimo sa strane i kao... Provaljen si mnogo godina ranije, kao smiriti se, molim vas. Pusti se. Evo si ti stavila, poznak škorpija. Što piše private sign? Do not read. Pa fora sa škorpijama, ali ne toliko ove sunce, nego podznak i mesec. Stvarno su ljudi koji su jako povučeni, jako misteriozni, o kojima čak i ako su javne ličnosti ne znamo mnogo. Naprimjer, Ceca. Koliko je Ceca stvari prećutala? Koliko Ceca stvari nije iznala u javnost, za razliku od Karleuše koja ne može da spasi živu glavu, ona ne može da nešto ne napiše. Sve mora, svaku misao mora da izbaci iz sebe. I ja volim i jednu i drugu, ali to je taj primjer. Da, ja se ne razumem, ali ti verujem opet. Možemo dalje. Otkako je neko nazvao strelčeve, sad ja ne umem da pročitam ovo Seji Terrorists. Nikad mi u životu nije... Terrorists su dodali. Nikad mi u životu nije više bilo žao što nisam strelac u horoskopu. Strelčevi su ludi, k***. Jel smo im da kažem? Slobodno, možda će bipovati. Ne, bipujte me, super.
Strelčevi su najluđi znak, kunem ti se. Pa mislim, pola čovek, pola životinja. Šta to može da bude normalno? Moja majka je strelac. Isto moja majka je strelac. Kad pričam ljudima šta moja majka radi, oni se krste s obe ruke. Da, od prilike, da. Ne, ne. Ja mislim da je to bio poslednji znak u horoskopu. Strelac? Da, krenuli smo od jarca. Ti si, okej. Ja napravila krug od januara. Ne ide od januara. Nema veze meni. Ide od prve ravnodnevnice, početak proleća ovan, zato si prvi znak. Ja sam rekla da se ne razumem. A krećeš od jarca. Eto ti ga sad. Imam jarca. Ja se ne razumem, kao što smo već videli, ali ja krećem od početka. Tako da to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste lepo provela ovde sa mnom. Žao mi je što Ana nije bila tu da zajedno komentarišem ovo. Da ne strelja pogledom kad dođe devica. Biće prilike. Tako da se mi gledamo u nekoj novoj epizodi. Nadam se sa Anom ponovo ovde u istom sastavu, a vi ostanite uz Red TV.